tako dalje, razumeš da batalim peju i kad se to desilo, on je tu bio najsrećeniji na svijetu. Sad kad to nije uspelo, jer sam ja zapela, razumeš, no, sad njemu to smeta. No, ti si sa pejom, brate, znači totalno pričamo sad. Što? Mupnu tu kanali za stolom jedno. Ste čuli šta je sad sve prelepo rekao? Sad rekao pet puta pre toga, brate. Nije, nego tri. No, vi se ne znate, pa imamo kod ima, ovdje kod ima 14, brate. Ja imam te storije da umirem od svega u te dečku kanali, brate. Ti, i ti da, da. Sad izađeš da budeš neka kao jaka riba, jaka riba. Da. A ovdje neki klinac dođe samo. Jeste vi čuli? Šta on sve lepo rekao? A sad je rekao, ali i on se igra igrao, bukvalno se to treba da se... Da, on to namerovao toplu hladu. Vratite i onda ti smo odavako. Bući. I opet. Ajmo. E pa da ste ovo na vreme pričali, možda bi izašao klip, pa bi možda... Ja sam pričao na vreme, ja si odmah neko prvi put kad se desilo sve, ti si odmah išla tamo, on ti proda priču van stola opet, opet je tere kura za stolom, onda opet iza, van stola je oni bleje negde, on je priča kao verovatno fino sve kao, znaš ovo ona ja opet pada opet za stolom i tako sve kao, bravo, buć, kukao. A onda kod ima... Ja nisam kompetentan da komentariše. No, dobro, ja kažem što je... Ne... Onda kod ima 15 godina. Zašto? Zašto da ćutim? Zašto misliš da nisam kompetentan da čujem? Pošto, zašto? Pošto nisam završio rečenicu. Da, da zašto? Nemoj da mi menjaš! Reci mi. Da li mislite da Ivana, brate, onda baš navija za na... Mislim, Ivana. Boli je dupe, ali ovako, kroz kao reality, razumeš? Vi. Voditelji sufliraju, to hoću da kažem da su za nas manje više, a? Šta? Evo tome da pričaš, to nije tvoja stvar. Ne smijem to da kažem. Pa ne bih trebalo. Pa ne, nego onako baš lepo to nekako komentariš. U to ne ulazim, neću da pričam o tom. Vrati mi se na ovo, zašto misliš da nisam kompetentan? Zašto si rekao? Zato recim, ne... što se ti ne računaš da komentarišeš tako nešto. A zašto? To bi još... Pa zato što si... Ne, nisam na to mislim. Nego zašto? Pa čuo sam da ste bili... Pa zato što si mi se sviđaš. Izgubio... Nisam to tela da kažem, ne. Pa ja sam teo. Aaaa! Ne seri, munjo! Ne, evo ja sam ti rekao da apsolutno bi bilo glupo da bilo što ja kažem za bilo koga tvoju kombinaciju dečka levo desno, zato što bi ispadalo da sam ljubomoran, ispadalo bi da nešto pokušavam, ispadalo zbog bi... Zbog čega? Da, zbog mog nekog komentara, na primjer. Iako zašto nema, bi iako... to ispadalo? Znate, glupo, ja ne bi nikad voleo da... Evo ti scena. Kad nemo je da lupaš, ne, ja to se tebi ne sviđam. Ne, znači, ne, da ja to mislim, onda okej, okay, ali ja to ne mislim. I onda, a šta onda okej, okay? Ne razumijem. Pa, ne smiješ da komentariš kao drug. Pa ja ne želim da komentariš kao drug. Gde ti budeš? Stani da ti kažem nešto. Ne, nešto više ne govori, molim. Ma neću, ne interesuješ me više i to je to. Neću li ja, pa ja da sam to tako pomišljala, ja ne bi pričala sa tobom, uopšte pred tobom o ovome. Iz nekog kao... Kao respekta, kao što. Pa da, naravno. Ne, kažem ja da ti to radiš i treba da pričaš tako, to je tvoje priroda stanje i to je to, to je sve okej. Okay. Ne, imam ja i... Ne, slušaj. Ne bih pričala na taj način, onda pre... Nisi dovolj, nisi ti prepametna si ti, nisi ti i glupava da prošli put neka situacija koja me pogodila, dva dana ne mogu da dođem sebi. Znaš šta mislim? Što si rekla tamo, nema veze. To ti misliš. Mislim, i tako pa ja. Pa to nije istina. Jeste istina. I nema veze, ne ljutim se uopšte. Pa umunjo, ja ne mogu da verujem što ti priča. Nema veze, slušaj. Pa si, brate... Neću da pričam što je tamo. Au, bit će se sad. Neću da pričam o tome. Ono kad sam se svideo Mimi, kad je blejala sa mnom na... Navodim ti primjer, kad je blejala sa mnom na... Na klupi. Kad sam otišao vamo sa Jelenom i seo ispred rehaba, kad je... Odmah Rajačić došao i seo pored nje i pitao je samo, jesi još sa Munjom, ovo ono, jel si muš s Munjom, to je meni veće glupo, nema potrebe da me uzima u usta, ako već pokušava nešto sa njom. Tako isto tako, ne pokušavam ništa s tobom, ali ne bi bilo lepo bilo šta da prokomentarišem za bilo kog tvog potencijalnog dečka. Da. Znaš ko je meni simpatičan? Ko? Nima. Ko? Nima. Pa nije ona loša, samo je ona izgubljena. Da. Ona ti... Brate, previše je vređaju. Ne, ovo... Da, i to mi je ogavno, brate. Kreteni.
Ali ona ti je zavisno... Nikom ništa nije uradila. I danas sam te nasla. Sve gruji, ono šta vas boli kurac, šta je ona uradila gruji. Ko da je gruja neki čedan čovek. Da, ona, ja sam isto to uradio, pa me niko nije osudio. Pa, zato ti i kažem, nije bitno šta se radi, nego ko to radi. Znači, mimo su svi uzeli... Da li si čula kad sam rekao za... Ne zna da odgovori i boli je dupe da odgovara, generalno. Da li si čula kad sam rekao za Gastu, za ono za... Naravno, ja Gastu za Gotin, daleko od toga i se... I ono za Čubu kad je rekao. A zamisli da sam ja rekao. Mislim da bi me diskvalifikovao. Aha, isto kao ja. Čuba je malo namazan, nije da nije to. Čuba je namazan, ja sam ga u prvoj nedelji, pa ja sam od 2.30 družite. Kapirat, ja sam radim.